Zdravo svima prijatelji, evo vratili smo se nazad. Ovo je smoren ko niko. I znači ćemo malo da igramo ovaj GTA. Ja ću igramo ovaj GTA. Imamo malo tu neke trke spremne, a ćemo da vidimo šta nas očekuje i to. Mi se nadamo da ćete video uživati u ovom videozapisu. I da će ovaj videozapis vam pokaže kako je stari napolje svet hladan. Ajde bre, let's go bre, pušti me više, te to dajte. Evo vidite, ovaj čovjek ima probleme. Pa kreći, kreći, šta sad? Tata, i poslije izgubim trke. On ne zna šta želi u životu. Ajde, nemoj ti meni, ne znam, znam da ti cepam, to mi je želja, ajde. Znate šta je to? Midlife crisis. Crisis, jebote, crisis. Midlife crisis. Evo šta uzo kola, majmun. E, sad ćemo malo se trkamo. E, giliptere, jebem ti mater baš. Sad ćemo malo se trkamo, malo se vozimo. Evo tako, oče. Hoćeš malo se voziš, oče? Jel ti lepo kad se voziš sa mnom, oče? Ma jedi bre, govno. Jel ti se sviđaju koče? Sviđaju mi se, što mi fali, super su kola. Sad će jaja da ti eksplodiraju u param parčat, što bi se rekao na naški. Evo ga, ja sam uzao jednog jedinog belog merđu, a moj čale je uzao jednog jedinog... Ne, sjeri da si uzao Rolls Royce. Šta je sad? Pa ti ovo neće prođeš. Kako neće prođe? A ovo sam ti sad rekao i nikad više. Rolls Royce si uzao! A šta da uzem, majmunu? Imao si toliko auta... Jebem ti mater! Toliko auta si imao, ti uzao Rolls Royce. A šta mu fali, ej, buđavi! Pa fali mu to što je iza mene 200 metra. E, to sad, tako? Kako sam zabavan, jebote, danas. E, moj Stefan i sine. E, tata, jesi ti zabavan ko ja? E, moj sine, ljubite tata. Gle kako sporo ide, jao kako ti sporta je auto. Dobro, jedi govno, ej! Kako ti sporo ide? A što me diraš sad, jeli? A što me prerviraš? Pušti me da se zakoncentriram! Češ da te ne diram, jeli? Ha? Jel hoćeš da te ne diram? Stefane, ništa nisam pitao. Radi tvoj posao što imaš da radiš i nemoj da me diraš! Žurio si. MJAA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 A
šaljem na pogrešan put, znaš, i ti onda odeš i ne znaš gdje se nalaziš. Ej. Viš šta je život? Midlife crisis. A, to? Ej, ej, ej. Ej, da evo. Vidio ovo. A, vidio ti kažem nešto. E, me čuješ? Mrš bre, ej, nemoj da me ne... Stefane, nemoj da Čekaj. Me zoveš, igraj! A, da će te ne zovem da pričam... Nemoj ništa da me pitaš! Zdravo, subscriberi moji. A? Evo, kao što možete vidjeti, ja sam povjetao. To se ovo resetuje, jebem li ti, milu mater. Subscriberi moji, evo, ja sam danas ovde sa vama. Naravno, malo da se i trkamo, a naravno i malo da se vozimo. I tako, momci, a tako, devojke koje rade. I jao, jao, Stefane! Znaš, kad će prođeš sa Rolls Royce ovo govno? A kad ćeš ti da prođeš? Pa ja imam Merđu, Merđa V12 motor, baj. A, Merđa V12 motor, e, pa to V12, je već druga stvar. V12, a Rolls Royce, sve moj kurac. I jao. Šta je bre ovo bre, šta padamo vodu na sam? E, znaš kad ćeš ti da prođeš? Kad? Pa isto kad i ja. Šnatka na... NE JEBEM TI MATER! Evo ga, evo ja prolazim. JEBO MAME! Treba mi turbo, ne mogu da prođem bez turbo. Nema šanse. Jel ide? PA ŠTO SE NE PALIŠ?! Ču da vidim, hoću da vidim gas bre! Ima budala šta ide, gledaj. Kuj, ovo budala je 200 na sat vozi. Uzo gas. Ja, pa gde je ovo bre? I, ja. Ja se mučim ovde. Ha? Ovde ja desno, ajde vidimo se, žura se. Ja, evo ga čak... Ne, šnacka na, sad izlazim iz auta. Vidi ovaj šta se... Stefane! Ovde ja, vidimo se, aj, žura se. Jebem ti ja volim raditi kada možeš ga pređeš. Oooo, žura se. JAO JEBEM TI MAMU STEFANE! Žurio sam me! E, viš kakva si pička, to je na kvarno si igrao sad! A ti nisi prošao na kvarno, ajde reci sad! Pa ja sam prošao drugi! Kaži svima nek vidu! A sam ga okrenuo, merđu majko mi. Jebote, trka, šta si izabro ovo? Ajde beži bre tamo, žurio sam. Žurio sam. Opa, žurio sam. Promašio sam put.
A i ti si pa... Ja, e, konač za Požarevac što skrnuo! Ulicu ti jebenu pičku. A pukao mi auto, al... Merđa, sad će tvoj malo da pukne. Ajde, vidimo se, žuras. Ne! Ne jebem ti mater, ne! Nema sad ljutnje. Sam si tražio sve to, je tako? Je tako? Ti tako je, pičku. Sam si sve to tražio, oće, šta ti ja radim, šnecka, naaa. Nihaaa, ujebote ga da idemo sada, uuu, vau, kakva je ovo trka. Ko je stavio sve ove checkpointe ovdje na ovu ludnicu od auta? Žurio je Merđo min Blumšen. Jebote, mrđe, bruš mi. Blumšen bre. Moram gledam te crtanje odavno, nisam gledao. Kaka govna, Stepane, nemoj više ovo ti zabereš, jer neću da igram! A nećeš da igraš? Ova govna neću! Sad ću ti kažem, to je tvoj problem. Marš jebem ti mater, šta si uzao? Vidi ga merđa šta ide, brabus. Bra... Ah, kako me nerviraš, ej! Opasno me nerviraš, ej! Op! AMG C63, uuuu, CLS63 AMG. Kurac i ti CLS. Uuuu, CLS bio, V12 motor 6000 kubika. Koji kurac da se papnem? 400 nešto konja, o da. O da, Bože, hvala ti. A stvarno si glup, ko noć si glup, ej. Ovoljku trku sa ovaka govna si namesio, ej, ej. Ej, vozi merđu. Ej, smrljušo. Što vozi merđu, vidi me. Voziš, jebo te merđa, te jebo. Jebo me usta, A trne mi jaje, baš me zabole što će pogine. Ne znam što će poniženicu, zabiš i DNF. To je za tebe još veće poniženje, a tako? Mafo bandevu da. Ajde, pukni malo. Nemo me nerviraš se. Bili, pojebate, otac, da si drvo! Uteram ti mami u sve pizde! Au, si si iznervirao. Jeli? Ma jedi bre govna bre, ej, aj pasi travu, ej. Da pasim travu. Pa pasi travu bre, muflone. Mufljuza. Vidi. Ja. Ne mogu da verujem šta je ovo. Neću da se nervira. Kaže, ne mogu da verujem šta je ovo, kaže. A to je... Nemoj više da izabereš ova govna, molim te. Radi tu bre! Kajem što ima novo na Facebook dok ti ovo misli. Ma jedi govna bre, si čuo? Jesi čuo? Uuuu. Eto, jedi govna, sad šta da ti kažem drugo. Vozi jebem ti mater, da ti jebe mater! Ja odgovaram na poru, dopisujem se, kačem se ti na Instagram. Puj jebote otac da si trka, uteram ti ga materi. Da ti ga utera materi baš. Kačem se ti na Instagram, evo malo i lajkujem. Čekaj, šta si dobio DNF? Dobio sam, Djoku, da si tera moje oči. Sam dobio ovo DNF, a? Aaaa, DNF. E, jeba sam ti materi, da vi šta će ti radim u trke. Ao, jeba! Da te pitam sam, a, jesi DNF si tebi, da. Auh. Ne, pazi, meni je bitno da znam da znaš. Pretisni se, pretisnuli te na 40 dana, te pretisnu. Sad ti jebem, da neće znaš gdje ti dupe, gdje ti glava. Sljedeća trkica mnogo dana ovoga zabona. A, će da te, a, će da te trka! Malo ćemo sa trkom. A će tata da te se, a će da te se, pa će da učim, ej, ponovo će da vežbam, zina tebi. Čekaj, će vežbaš ponovo samo za to što hoćeš da me pobediš. Ponovo će vežbam, e ti krivo. Koje ti muke imaš, bar? E ti krivo, ej! Čekaj, a ti mnogo veliki muke imaš. Serem se u piljadu dolare ove, jebem mater da im jebem baš. Bugatti Chiron će sada te raditi. Vidi bro, pizdu materiju ti Chiron. E, e, ljudi! Vidi, nisam uzao ni kola koja treba! Jebem ti mater, da ti jebem i GTA! Koja si uzao, T20? Kučevska sam uzao! Nisu ni moja kola ovo! Znači ja su... Alo! Či ja su kola? Pa nisu moja, ej! Gdje su tišao ti? Sad ću da si cepam! NE! Vega. NE! IJAJ! Uće te slomim usta tebe, a će ti cepam, a će da ti dođem glave, jebo sam tu dupe, da si sto! A? Šta si rekao be? Ne mešaj se ti ništa, ne pričam s tobom, ja se svađam sa sto.
Toj, cepaj me, mamu, ti jebe mi, cepaj me! Ima micu, ti jebe mu pič... Žurio si me! Pukli, mamu, ti jebe mi, žurio si ne kurac! Žurio si me! Ne, ne u vodu, ne u vodu! Bani, mamu, ti jebem! Izlazi iz auta, izlazi. Ne, nemoj da gnjuraš, nemoj da gnjuraš. Ne, žuri, alo! Jebo ti mater usta, ti jebem glupu! A što se ovo desilo? Sad će ti pokazati. Pičko! Jeli majku ti jebem, ko pička si otiš u peške, ej! Ej, smrljivka, stvarno si buđav, sine, ljubite tata! Šta ti je? Ne, jebem ti se tijuku! A će te cepa, Saša, će te polomim dupe, tebe! Ej, tata! Mrš u pičku materinu! Tata! Ne javlja mi se 15 dana! Pa kako ćemo za Božić? Ništa nema ni Božić! Jebo ti trku, ti jebo trku! Ej, mej, Slepane! Ej! Pa neće pričaš sa mnom za Božić! Vidi, neće ti idu kola, šta je? Pa kad ti mi gličom, gličnem ti materi u pizdu da ti gličnem! Kaki je ovo kurac? A si dobio glitch? Vidi, gledaj da sam stao, gledaj. Vidi, sad padam, poginuo sam, gledaj. Poginuo sam, Bože, pojem ti anđeli, krila i perje! Padni, padni, saranim te, da te saranim, da si auto. Nemoj da me nerviraš, će te udarim. Će te udarim, ej. Serem se u tebe, da se serem. Ovaj je otišao, gdje si ti? Ti još sto išao, ja ne mogu da prođem, gle. Šta je, majmune? Šta mi fali? Vidi ga, ne! Prođi jebat, otac! Smeje se ka pička. Pa ti još nisi prošao. A ja stojim u mesto tamo. Vidi. Palu mi se krila, mi se palu. Vidi. Jedi. Jao, babu si! Jao! Sad ću ti jebe mamu. Ne. Sad ću ti jebe mater. Beži od mene, pušti me da igram! Čekaj, odu. Jao! Pa moram da uštelujem kameru pre majmuna. Jao, majko, pa sam ovo. Jao, majko, bila je. Koči. Žurio si! Ne si žurio? Aj sad malo, op! Beži! Beži jebem ti mater, beži! Jebem ti mater... Oh, pa evo ga cilj bre, mogao sam da vozim u cilj pa da završim. E dobro, ajde, nisam. Jebate! Dao sam mu šance. Dao sam mu šance da stigne da ne dobije DNF. Au, brate, saka, nisam umro, neću nikad. Pa dobro. A neka dobijem, trnem jaje, šta? Ne, nećeš da dobiješ, imaš od 12 sekundi. Vozi, vozi! Tu je ispred tebe. Viš šta radi, majmu. E, koji si ti, majmu, Stefane? Sad ću da polomim krunu, sad ću tata da polomi krunu. Nemoj. Sad ću da izlomim krunu, evo sad ću da vidiš. Ko va budala što zove sad na telefonu? Pa pustite me bre da igram trke bre, da ste bre normalni bre.
Sve me nervira živo! Sad, u sljedeću trku. Obećavam da neću koristiti jednu bombu. Sad ćemo da vidimo da će izgubim ili neću. A će te polomit dupe tebe. Maler mi ovaj sto! Ovo je ma ače, karate će ga bijem! Nećemo to na te sara! Karate će ga udaram! Eto, ako ga ne polomim karate, ja polomim ruku. Eto će vidiš. Kaže Osiris i T20 recommended. Znači uzimamo... Ma de je custom ti majici usred pizde? De mi custom ti ovaj T20? Pesto. Umorio sam se mnogo. Ne valja mi oko da se napijem. A će te izlomim. Maler, Baksuz! Tu jebote ko te kupio te jebote. Si spreman Tajo? Tajo? Nisam spreman. Ajmo, idemo sa trkama. Glava mi je malo počela da me boli. Pa, to je to. Ali imam Tempestu pozitivan sam. To je to. Neću koristim bombe. Eto, čisto da znaš. Rekao si. Ajde, žurio sam joj. Ej, žurio sam joj. Ja sam žurio. Ije. Samo ti idi pravo. Tu jebote, otac da si trka! Šta je ovo? Moram da idem na ovaj wall ride. NE! Opa, ovo je mnogo težak wall ride, ljudi. Pička, Rockstar, jebem vam mater. E, stavili ste ove kurce! I jao, ispušiš mi jao. Šta je, da li je moguće ovo? Ja ne mogu da se okrenem, čoveče, jej! Ma možeš, gade mene sad, evo. Evo, polako i opa odem. Vidi, gle. Veš. Si vidio? I prošao si. Jao, ne sve da treba da se ukoči ovamo. Jao, ovaj wall ride što težak, ljudi. Ma nema šanse ovo! Jo, znaš kako težak ovaj wall ride? Ne boli me, brd dupe, sve si našao neke trke u pičku tvoju materinu. Pa nije baš. Vidi ovo. Evo, majmun prošao. Koči. To jebem ti mamu. Prošao si mater ti jebem. Evo ka. Tako je, vidi u pičku. Šta je evo ga, gled čovjek stoji kod mene dolo. Kova tvoja kola druga neka, šta je ovo? No, vajda. Žure sam. Op, evo ka. Idemo dalje. Ej, jebem! Stefane, e, od danas više ne igram trke. Neću da igram više trke. Pa neću da igram više ovo. A što? Ma za to! A što to? Pa zato što su govna! Nisu govna. Nisu govna. Vidi, ništa ne mogu da prođem, jebem ti mater! Samo se malo potrudi. Ma beži bre u pičko mater, se potrudim kurac. Evo, ti drugi krug ideš sad. Vidi ovo, polako, pod. Ti drugi krug ideš, e? Pa valjda. Ej, jebem ti mater baš. Pa nemoj da daš gas kad si na ovo, e. Na rampu, nemoj da daš gas. Samo ga pusti, kad pane na wall ride, onda daj gas. Usta da ti jebem na očare. Vidi, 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 vidi. Vidi da sam otišao sad. E, nisi trebao si da ukočiš gor. Ozbiljno. A ako si gore, tam gde su one cevi, ono. Da. E, sad pani dol sam, tu ti je checkpoint. Mater ti jebem. I šta sad? Ne, juri policija bre, a to treba tako? Pa treba. Kako bre policija sme da me juri? Pa, žurio sam. A jebem. Ne znam gde treba da idem, gle. Jebote, otac te jebo, mater ti jebem. Jebem ti mater, koji mi je kurac jebote? Ne možeš da prođeš. Ne mogu. Šta je ovo, malo pre sam prošao odmah. Ajde. Op. Ajmo, žurio sam. Nisam prošao. Uf, jebem ti mater. Kako lažeš, ej. Opasno lažeš, ej. Nisam prošao odmah. Opasno lažeš, ej. Lažovu jebeti milu mater! Umorio sam se i ne mogu da trčim. Oje, da vozim. Mislim da se derem, ja se obično derem kad su ovakve trke u pitanju. Baš p***o ne gaziš na drugu jebem ti mater da ti jebem. Vezane su mi ruke, ljudi. Pompid. A ne, pompid, a ne. Prošlo si, je. Dane, pumpi. Ja neću više ova govna dina. Turn up the radio, da, the radio, da. Da. Tu jebote otac, da se nerviram na govna jebem ti mater. Da, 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 da. Da, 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 da.
Vjeri. Ma jebote, otac da te jebo. Bože, ljubim ti ruke i noge, Bože! Mrš u pičku materinu! Mrš jebem ti mamu! Zođi u dupe, te jebem da te u dupe jebem ja. Pogini. Jebem ti, mrš u pičku matri, jebem ti trke u dupe. Eto. Eto. Pojeo govno. I šta ćemo sad? Pa šta, ništa. Če dođeš ovam? Neću da dođem, zinat sad. Serem ti se ukrunuti se, ser. Šta će? Ništa! Hvala lepo! Sve neke trke govnaste nađi. Nadam se da ste uživali u ovom klipu. Govnarske trke. Like, share, subscribe. Od sljedećih trka Čale traži trke. Veliki pozdrav, vidimo se u sljedećem klipu. Ovo je bio Muđa. I Čale, i osmije trke. Nema više. I ja, pa. Peace.